svima. Danas ćemo praviti, odnosno peći, pizza muffine. Nešto jako fino, ukusno, vidjet ćete i sami. Prvo što nam treba su dva jajeta, kojima ćemo dodati 125 ml ulja i 2,5 dl jogurta. To ćemo izmišljati. Možete mikserom, možete ovako ručno, potpuno je sve jedno. Rernu smo uključili da se ugreje na 200 stepeni, tako da bude spremno za pečenje čim ovo sve izmutimo. Kada smo to umutili, dodajemo tome jedan prašak za pecivo i pola kilograma brašna. Mešamo dalje, dok ne dobijemo našu smesu. Pošto smo izmešali, dobijete ovo, kao što vidite, ovako neku smesu. E sada, toj smesi ćemo dodati ovako na vrh kašičice soli. Tek malo izmešati. Soli dodajemo malo, iz razloga što sada sljedeće što ćemo dodati bit će feta. A feta je, kao što znate, samo po sebi za nečiji ukus čak i preslana, pa da ne preteramo. Ja sam dodala tek malo soli. Zatim dodajemo 250 g fete koju smo prethodno iseckali ovako na krupnije komade. I smesi dodajemo 200 g šunkarice, salame, šta već imate, isto tako naseckano, s tim da seckamo na sitnije. Sada ćemo sve to izmešati i sjediniti, pa potom sipati u kalupe. Pošto smo masu, što vidite, sjedinili, sada ćemo jednostavno puniti kalupe. Ne treba ih prepunjavati, jer prašak za pecivo, kao što znate, u njima mora još i da naraste. Rerna nam je zagrejana na 200. Na 200 ćemo ih peći nekih 20 minuta, možda koji minut više, a koji minut manje, zavisno od jačine struje. Kada smo ih napunili, ko voli i želi, može na njih dodati oregano. Evo ovako, pomalo ćemo. Nećemo ni previše, da ne preuzme skroz ukus. I na svaku od njih, naravno, po želji možete dodati ovako malo kečapa. Ne puno, ali čisto malo radi ukusa. I sada ćemo ih staviti na pečenje, kao što smo rekli, na 200 stepeni. Kada su mafini već skoro pečeni, oni izgledaju ovako, to je posle nekih 15 minuta, peći ćemo ih još malo. Htjela bih samo još da napomenem da od one smese koje smo umutili imamo 3 ovakve ture, znači 3 puta po 12 komada, odnosno 36 komada mafina. Ako je to nekome puno, jednostavno može da umesi pola ture, četvrtinu, svejedno, nebitno. Pečemo ih još malo. Tu nam mafini ispečeni, oni izgledaju ovako. E sada, da bi ih još malo dekorisali i da bi bili još ukusniji, ko želi može dodati sada na ovo vruće malo još kečapa i preko njih ovako malo naribanog trapista, kačkavalja, šta već imate, znači bilo koji sir koji se topi. Idemo sada da pečemo drugu turu, pa treću i tako dalje. Ukoliko vam se svide ovaj video, zapratite naravno Aninu kuhinjicu. Dovoljno je da odete, da kliknete na ono zaprati, pretplati se, što naravno ništa ne košta.
A meni i mojoj kuhinjici puno znači. Do sljedećeg puta. Puno pozdrava.